Slučaj babysitterke iz Kruševca koja je otela bebu uznemirio je Srbiju. Srećom, brzom akcijom policije dadilja je privedena, a beba vraćena majci. Majka dečaka starog 40 dana je otkrila da je dadilju našla preko Facebooka. Ona je, posle svega što joj se desilo, podelila ovu svoju priču na istoj društvenoj mreži i apelovala na majke da otvore četvoro oči kada angažuju dadilje. Znamo li ko su osobe koje nam čuvaju decu? To pitamo Mirjanu Lukić, direktorku Mirne kuće, i Radmilu Vulić-Bojović, psihologa koja nam je na videolinku. Dobar dan. Dobar dan jednoj i drugoj, gospođi. Šta ste prvo pomislili kad ste čuli za jednu ovakvu vest? Pa, kako da vam kažem, to se dešava na društvenim mrežama. Ja vodim privatnu agenciju, licenciranu agenciju 15 godina i znam koje provere mi pravimo osoba koje uopšte mogu da uđu u našu evidenciju, a tek da ih posle testiramo i zapošljavamo. I znam da se takve stvari mogu desiti. Mislim, sve je moguće. Ali kada nemate dobru proceduru za proveru. Naravno da je strašno to što se desilo, ali, kažem, iza toga stoji možda... Koje su to provere koje vaša agencija radi kada ubaci u, ajde kažem, sistem nekoga ko... Pošto već od 2008. radite, ili tako? Jeste, jeste. Pa, zakonska procedura podrazumeva da imamo uverenje da osobe nisu kažnjevane, osuđivane, lične karte. Kada pravite ugovor, stavljate njihov matični broj. Samim tim, kad dođu u agenciju, donose svoje dokumenta, one znaju da su pod nekim nadzorom. Posle toga tek se rade testovi ličnosti, testovi interesovanja, uopšte testovi koji su primereni za posao babysitterke. I onda ono što mi stavljamo kao uslov da bi neko radio, znači je iskustvo, a da nije samo sopstveno iskustvo. Biti majka i nekome čuvati decu su različite stvari. Posle toga naši babysitteri završavaju obimnu obuku dete ranog uzrasta, gde mi kao mentori ih ocenjujemo. Čak i se može desiti da neko misli da je za babysittera da završi tu obuku, ali da mi procenimo da nije. I onda sugerišemo, naravno, da je bolje raditi neki drugi posao nego ovaj. A u radu sa babysitterima imamo stalno konsultacije u toku meseca gde dolaze babysitterke sa roditeljima. Isto tako im dajemo izveštaje, znači nekako timski radimo, jer to je zaista jako odgovoran posao. I jako je važno da se sve faze razvoja deteta, situacije koje se dešavaju, isprate budnost, gledajući sa još jednim parom očiju sa strane. Kažete mi, ali ima muškaraca koji se prijavljaju? Ili su isključivo žene? Pa ima, znate, ima čak i, imali smo češće, to bio recimo strankinje koje imaju samohrane majke, imaju recimo dva dečaka uzrasta 6 i 9 godina. I sad taj neki babysitter, bolje je muški profil da ih vodi na aktivnosti popodne, na sport i tako dalje. On ima figuru oca, tako da imali smo i takve iskustva. Da se obratimo, Radmili. Da. Hoćeš ti? Pa hoću. Izvoli. Vi ste psiholog i sad šta je preživala majka kad je shvatila da joj nema bebe, to ćemo kasnije. Nego, ajde da se posvetimo ovoj dadilji koja je na saslušanju rekla da je bila u vanbračnoj vezi. Valjda, ako sam dobro razumeo, taj partner je hteo da je ostavi zato što nije ostala u drugom stanju i sad je ona njemu htela da donese bebu i kaže, evo, porodila sam se, ne čini li vam se ovo malo, kako da kažem, ajde da kažem, čudno. U najmanju ruku čudno. Da, u najmanju ruku čudno. Pa znate kako, mislim, to je ta priča o selekciji, priča o tom kontaktu. Čovek koji nije roditelj, koji nije, da kažem, obučen, koji nema specifične veštine, procene, ne obraća pažnju na neke signale i znake, vrlo teško da može da jednu ovako složenu, rekla bih, patologiju prepozna na prvi pogled. Generalno gledano, mi se u životu, kada procenjujemo druge ljude, oslanjamo na neka svoja iskustva, merimo po nekim svojim aršinima i nekada mislimo da ono što mi ne bi uradili, ne bi uradio niko drugi. To nije tačno i to nije dobro i to može da zavede. I zato je
načelno gledano vrlo problematično samostalno praviti selekciju, odnosno donositi odluku kome ćemo poveriti decu na čuvanje. Ovde je, mislim, ja ovom konkretnom slučaju znam samo ono što sam pročitala iz medija i sada čula od vas, ali sasvim izvesno se radi o nekom aspektu patologije, nekoj traumatizaciji te osobe iz ovih ili onih razloga. Podsjetiću vas, a tome ste pričali i u prethodnom segmentu, da je želja i potreba za materinstvom jedna duboka i vrlo kompleksna i složena potreba. Nekada ljudi u stanju suženja ili svesti urade i ovakve stvari koje su duboko iracionalne, i naravno ovo nije opravdanje, ovo je pokušaj razumevanja šta se zapravo desi. Pa da, ne može biti opravdanje. Ona je izgleda imala spontani pobačaj prošle godine. Nije izgleda, nego imala. Imala, da je partner valjda znao da je on u drugom stanju, ali ona je taj spontani pobačaj sakrila, nije ga prijavila, i zato je valjda smatrala da sa bebom kad dođe da će ovaj poverati da je to njegovo. Ali sama ta činjenica spontanog pobačaja možda je taj neki okidač koji je... Ali taj muškarac sve negira, da znaš. Muškarac sve negira. Apsolutno. Ono što ja prosto imam potrebu da kažem, mislim, to su te neke situacije i neki okidači koji kod određenih osoba dovode definitivno do patološkog procesa, dovode do izmena u domenu mentalnog zdravlja, i to jeste nešto na što bi okolina te osobe trebalo da obrati pažnju. Znate, ta osoba dok je u tom vrtlogu sa tim intenzivnim osjećanjima i svim šta je mori, sa tugom, gubitkom i tako dalje, teško da može sama da primeti da nešto ozbiljno nije u redu, ulazi u patološki proces, ali bi okolina negde trebalo da obrati pažnju na takve stvari. Da se vratimo, gospođi Lukić, kažete nam kako se proverava da li je neka osoba pogodna za dadilju, za babysiterku? Postoje testovi ličnosti koje je propisalo Društvo psihologa Srbije, koji su baš namenjeni za posao babysitera. I kada se rade ti testovi ličnosti, skale pokazuju tačno da li osoba ima neku vrstu problema, anksioznosti, agresivnosti, mislim, su bilo kakvi socijalni problem. To pokaže ličnost. Ima iste takvih slučajeva da vidite? Na testiranjima, da. Znači, test je nešto što onda mi sugerišemo da taj neko, mislim, pozabavi se sobom i ide da se bavi drugim poslom. Ličnost se menja i mi svi ulazimo u situacije stresne koje utiču na nas, i u svakoj profesiji desi se da ne dajemo svoj maksimum, s tim što je ovde jako bitno pratiti babysitere i njihove promene ponašanja i znati njihov život. Mi u agenciji znamo njihove porodične priče, ono što se dešava u njihovim životima, i sugerisati da možda se neko vreme povuku, reše svoje probleme i ne rade ovaj posao. Da. A recimo, ti oglasi preko Facebooka, koja je ova majka našla dadilju, gde nas vode ti oglasi? Pa, ja kao neko ko radi ovaj posao detaljno. Pa znate šta, ne samo oglasi. Ima tu uopšte mreže da su postale deo naših života. To je lakše i jeftinije. Ali postoje i druge stvari. Majke olako poveruju neke informacije kako negovati dete. Šta je za dete dobro? Šta je za dete sloboda? Mislim, pustiti dete da pravi haos, da radi šta hoće. Tako da danas su na mreže napravili možda više štete nego koristi. Ali naravno, svestan čovjek treba da vodi računa i neku selekciju informacija koje dobije za bilo šta, pa i naročito za izbor osobe koje će poveriti svoje dete. Pa da, mreže su nam pomogle da se povežemo brže, lakše. Ali ima i rizik. Ima ljudi koji veruju na primjer da je zemlja ravna ploča. Da su vakcine štetne. Ali ovo je ozbiljna tema, Zoki, da ipak... Koliko je važna preporuka, recimo, da preporučimo preko prijatelja ili preko rođaka? Ako ne idemo preko agencije. Ako ne idemo preko agencije. To može biti, kako da vam kažem, ljudi stalno pitaju za roditelji, recimo, kad zovu agenciju, pokažu ali ima preporuke, babysitterka. Ja sam do sada imala preko 1000 posredovanja za babysitting i uverila sam se da preporuka nije baš nešto što mora biti sigurno. Nije garancija. Znači, ako je neko bio vama dobar, u kući vašeg prijatelja je potpuno druga dinamika porodice. Uopšte ne znači da će ta osoba
da se tu snađe. Ono što je kod nas bitno, znači osoba koja ne zadovolji standarde agencijskog rada kao babysitter ne može više biti preporučena. To je to. Ali ne znači da će biti i u jednoj i drugoj porodici dobro. Da pitamo gospođu Vulić Bojović. Vi ste u jednom trenutku rekli ne mogu majke same odlučivati ko će im čuvati decu ili bebe ili nešto slično. Pa jeste vi za sistem preporuka ili za agencije ili za nešto treće? Kako doći do pravilne odluke? Da, ja sam rekla nešto slično. Nisam rekla baš da ne mogu majke same odlučivati, ali da ljudi koji su laici, koji nisu posebno obučavani, nekada nisu u stanju da prepoznaju specifičnu patologiju bez stručne pomoći. Dakle, ljudi, ne piše nekome na čelu, je li, kakvu dinamiku ličnosti ima, kakav neki zaplet ličnosti nosi sa sobom, kakvu traumatizaciju itd. itd. Nekada je to vrlo prikriveno i vezano za baš specifične situacije. Recimo, konkretno, ova babysitterka o kojoj govorimo danas, ona bi mogla biti sasvim funkcionalna u svim drugim oblastima, osim kada se radi o novorođenčetu i o toj njenoj želji da postane roditelj, odnosno da bude roditelj i tako dalje. Tako da, mislim da je jako važno verovati i nekom svom unutrašnjem osjećaju. Kada smo u kontaktu sa ljudima generalno, pa i u ovakvoj vrsti kontakta, mi zapravo trebalo bi da pratimo neke signale i znake. Da li nam ta osoba odgovara? Da li nam prija? Da li ono što ona govori i način na koji govori se poklapa sa nekim našim stavovima i razmišljanjima? Ne bi trebalo odmah prepustiti dete na brigu dadilji bez nekog prethodnog perioda monitoringa, zato što mi ne znamo kako će se neko snaći u čitavoj toj situaciji. Kao što je sagovornica rekla, preporuka je relativna stvar. Nešto što meni odgovara i nešto što je za mene, da kažem, poželjno i dobro, nekome drugome može biti potpuno neprihvatljivo. Nemojte zaboraviti, nalazimo se u jednoj zoni gde je, kako da kažem, ono što ja podrazumevam pod dobrom negom deteta i brigom o detetu ne mora biti isto ono što i vi podrazumevate. Naravno, kada izuzmemo neke vrlo važne stvari kao što je hranjenje i tako dalje, bezbednost deteta i tako dalje. Tako da, vrlo je važno pratiti, monitorisati. Slažem se da je kontrola kvaliteta u ovoj oblasti nešto što je najvažnije. Ako vidite da nešto ne štima, ako na detetu primetite, dobro, ovo je novorođena beba bila, ali ako na detetu primetite znake da se povlači, da menja svoje ponašanje, da nešto taji, da ne ostvaruje kontakt očima, da su neke teme zabranjene teme, vredilo bi obratiti pažnju i videti kako se to komunicira u kontekstu odnosa dadilja-dete. Tako da je tema vrlo značajna, vrlo delikatna. Nažalost, lako se uđe u ono što se zove okrivljavanje roditelja. Znate, ja mislim da je roditelj koji pribegne ovako jednoj, kako da kažem, soluciji i roditelj kome je to verovatno jedina mogućnost u datom trenutku. Tako da ne bih krivila roditelje, razumela bi njihovu potrebu i pozvala na jednu malo ozbiljniju sistemsku kontrolu i regrutovanja kadra koji će raditi sa decom u bilo kom segmentu i kontrole kvaliteta usluge koju oni pružaju. Samo još jedno pitanje, gospođo Vulić. Ova babysitterka je očito ovo planirala, kaže, kako bi povratila staru ljubav. Šta mi možemo zaključiti iz ovog slučaja? Ne znam tačno šta možemo zaključiti, ali ovo jeste iz domena patološkog, znate. Ja ne znam da li se vi sećate, mislim sad je ovo malo digresija, ali mi smo imali ono neko čuveno ubistvo koje je branio Toma Fila negde tamo u 60. godina prošlog veka, kada je osoba izvadila dete iz utrobe druge osobe zbog želje da bude majka. Šefka. Mislim, ne opravdavam pokušaj Šefka Hodžić. Mislim, to je jedan izuzetno dubok psihološki zaplet, komplikovana situacija. Kažem, ova žena, da, ona verovatno to jeste planirala, ali ona se nalazila u jednoj vrsti tunela, gde u njenoj percepciji jedino što je svetlo
to je beba. I onda dođe u dodir sa bebom i onda nastane ta perfektna oluja. Hvala vam na učešću emisiji. Možemo da zaključimo, ipak ni preporuka nije baš sigurna zbog različitih okolnosti dve porodice. Ovo prepustite profesionalcima, onima koji se time bave. U krajnjem slučaju za svoj novac tražit ćete određene stvari, provere, konsultacije i ostalo i rešavanje. Hvala i vama na gostovanju.